Krajem meseca stiže Nikolin drugi studijski album Yin Yang. Istoimeni singl je pre par dana predstavila publici, a prve reakcije su i više nego odlične. 7 novih pesama naći će se na albumu, a Nikolija se potrudila da i ovog puta bude drugačija i inovativna. Nemam više problem da slučajno ne ponovim nešto što je neko drugi uradio, nego već idem i gunđem. To sam imala u tom spotu, to sam imala u onom spotu, neću ovo svetlo, hoću ovako. Rekao, za par godina ću imati problem da se ne ponavljam sama sa sobom. Živiti mi u tami, ti si svetlost koja mene mami. Mi smo ko yin i yang, harmonija, bez tebe nema mi ono što imam. Emina Jahović je već neko vreme posvećena radu na novom albumu. Vremena za ljubav nema, kako je nedavno izjavila za IDJ TV-a kada smo se dotakli pesme Vukovi koju je pisala tokom najtežeg perioda u životu. Emina je istakla kako nije bila ni svesna mračnih emocija koje je tada imala u sebi. Najveći kompliment bio kada mi je Marina Tucaković poslala poruku koja je bukvalno rasplakala se zbog te pesme, a to je žena koja zapravo piše najbolje pesme i radi najbolje, mislim, ono što sada ja radim nije ništa u odnosu na ono što je ona uradila u životu i to je stvarno bio veliki kompliment. Jesi li se uplašila kada si videla šta je izašlo iz tebe, kada si pročitala tekst pesme? Pa to tada u tom trenutku nisam bila svesna, onda sam se malo i uplašila, lepo si me pitao, da. Teodora Džehverović uživa u uspehu koji je postigao album Borbena. Mesec dana nakon objavljivanja pesme su zaživjela, a YouTube-om i dalje vlada pesma Linija koja je nedavno prešla 10 miliona pregleda i važi za jedan od najvećih hitova s albuma. Teodora se ovim povodom zahvalila svojim fanovima na Instagramu. Sinida je predstavila svoj prvi album Bez tebe kao i prvi singl sa albuma Crno srce. S obzirom na to da je za jako kratko vreme postala jedan od najtraženijih izvođača na Balkanu, zanimalo nas je da li je osetila na svojoj koži ljubomoru kolega. Nemam kontakta sa takvim ljudima, uopšte, možda, ne da procenim, već odmah čoveka, niti ne, ja u svima vidim dobro, pardon, ali sigurno ima takvih, ali u mom krugu nema. Nakon turbulentnih situacija kroz koje su prošle sestre Kardashian, naročito Khloe, Kylie Jenner je odlučila da se malo povuče iz realitija. Kako navode američki mediji, Kylie se osjećala jako loše zbog svega što je njena drugarica Jordyn Woods uradila njenoj sestri Khloe i želela je malo vremena za sebe, što je istakla i u najavi za novu sezonu realitija o porodici Kardashian. Michael Jackson je već nedeljama tema broj 1 u američkim medijima. Dokumentarac Living Neverland u kojem su dva momka iznala detalje o svom odnosu sa kraljem popa iz perioda kada su svoje detinjstvo provodili na čuvenom ranču izazvao je lavinu negativnih komentara, naslova i naneo ozbiljne neprijatnosti članovima porodice Jackson. Ćerka preminulog pevača se svakodnevno obraća medijima putem svog Twitter naloga, braneći svog oca i naglašavajući da je pomenuti dokumentarac upropastio život.